Govorimo telom i nisu samo reči naše sredstvo izražavanja. Predstavljamo vam seminar sa ovom temom u okviru koga ćete dobiti mnoge odgovore i načine da ostvarite svoje ciljeve. Gost emisije za Beograd, Marko Burazor, poslovni konsultant i stručnjak oblasti neverbalnog govora. Da, nastavljamo priče o Beogradu, pa i savete, dakle i nama i vama, koliko možemo da čitamo jedni drugi, odnosno naše ponašanje i da ne govore samo naše reči o nama, već i naši pokret. I to smo razgovarali u nekim prethodnim davnim gostovanjima, ali ovoga puta Beograd ima priliku da se upozna u jednom velikom i lepom prostoru u Domu omladine, upravo dakle sa tajnama neverbalne komunikacije i sa moći govora tela. Sa mnom u studiju emisije za Beograd, kao što smo i u najavi pomenuli, Marko Burazor. Dobrodošao. Hvala. Sama odluka da se organizuje ovakav jedan seminar u prostoru Doma omladine jeste, čini se, hrabra, jel? Poprilično, ali opet nekako logična, s obzirom da već 5 godina organizujem seminare i edukacije, da kažemo, treninge, koji su do 20 ljudi, kako bi mogli da ima dosta i simulacije i vežbi. I onda, zbog sve učestalijeg broja treninga, gde je bilo u 8 uzastopno za veoma kratak period, ljudi me pitaju kad će da bude nešto veće. I evo, sad imamo jedan seminar koji će da bude, da kažemo, za širi auditorij. Šta su glavne tačke, dakle, seminara, predavanja, kako god da nazovemo, ali šta će ljudi moći da saznaju? Pa ja sam od uvijek bio od onih praktičnih ljudi i bit će, na primjer, kako da se mi ponašamo u svakodnevnoj komunikaciji, kako da, kad imamo bitne poslovne razgovore, kako da se ponašamo, kako da ostavimo dobar, ali iskren utisak na razgovoru za posao. To znači da budemo ono što smo, ali kako na pravi način da prikažemo sebe. I da eliminišemo nervozu. Sve nas zanimaju muško-ženski odnosi, kako da procenimo da li se nekom sviđamo, kako da procenimo da ne gubimo vreme, da jednostavno eliminišemo sve te neke negativne aspekte. Naravno, ne može sve da se prođe, ali fokus je na onim praktičnim stvarima sa kojima se čovek susreće konstantno. Hoće li moći ljudi koji dođu 6. maja da nekako usvoje ta znanja u ta 2 sata i onda nekako u svakodnevnom životu da ih primenjuju? Dakle, ako se nađu u nekoj situaciji gde im treba odgovor, da se sete neke od vežbi i da daju sebi odgovor. Da, ovome se dopadam, ovome se ne dopadam. Pa sad bili partnerski odnosi ili, na primjer, ne dopadali se šefu ili šefovici? Upravo to je poenta. Fokusirat ću se da se izdvoje neke elementi koji se najviše upotrebljavaju u svakodnevnoj komunikaciji. I tu će biti fokus, a svi koji budu došli na seminar će dobiti jedan mali poklon, knjigu o neverbalnoj komunikaciji, gde će moći da se podsete, ona je napisana kao praktičan priručnik, gde će moći da se podsete nekih aspekata koje ćemo raditi na seminaru. Sjajno. Često se susrećemo sa ljudima koji jako lepo pričaju i koji nam ulivaju poverenje, ali nekako, ukoliko budemo znali da pratimo govor tela, možemo da shvatimo i da li nas neko laže ili ne. Pa to je jedan od interesantnijih aspekata neverbalne komunikacije, da li neko laže ili ne. I to se veoma jednostavno sagleda ukoliko znamo gde da gledamo. Ima tu 3 ili 4, da kažemo, tačke koje svako od nas emituje i ukoliko se vidi ti neki trenuci i kontekst u komunikaciji, onda možemo lakše da procenimo da li neko govori istinu. A može li ta situacija da zavara? Zapravo, do koje mere je to podsvesno? Ako je neko nervozan, pa sad, ne znam, učini neki pokret koji daje sliku kao da ne govori istinu, a zapravo je samo nervozan. Ima li te vrste brkanja i je li zapravo sve tako tačno matematički u neverbalnoj komunikaciji? Pa ništa nije 100%. Ima dosta nijansi između, ali suština je u tome da se gleda više aspekata i da se gleda kontekst. Baš da se ne bi napravila ta greška. Jer
Ukoliko neko prekrsti ruke ili ne gleda nas u oči, ne mora da znači da nas je slagao, jer možda je nervozan, možda je pritisak. Naprimjer, sad možda javni nastup ili veoma stresan, svoj neki problem. Pa se zatvara. E, upravo. E, zato se stavlja fokus da se prođe više aspekata koji ako se poklope kao checkbox, znači ne govori istinu. Ako sve tri ili četiri, sva četiri kvadratića je štikliran, znači ne govori istinu i to je, možemo reći, 99%. Nikad ne govorim 100%, jer uvijek postoji onaj 1% koji može da... Dakle, ništa nije apsolutno čisto i ništa nije zagarantovano u životu. To nekako moramo da naučimo. A dakle, u kojoj meri, verujem dakle, da u velikoj meri ljudi iz poslovnog sveta koriste neverbalnu komunikaciju kao način tumačenja reči drugih. Kako su tvoja saznanja? Šta si otkrio zapravo o moći neverbalne komunikacije? Pa, poslovni ljudi, oni najbolje shvataju značaj neverbalne komunikacije. Oni imaju najviše podignutu svest o značaju neverbalne komunikacije i zato i oni radije usvajaju ova znanja, dok, da kažemo, ljudi koji su pritisnuti svakodnevnim, da kažemo, sopstvenim dešavanjima, ne obraćaju pažnju koliko im može pomoći poznavanje neverbalne komunikacije. I ljudi u poslu veoma detaljno izučavaju svaki aspekt, od poslovnih pregovora do bitnih razgovora, do odnosa sa kolegama, da se jednostavno stvaraju i kvalitetni odnosi među poslovnim partnerima, jer ne treba zaboraviti, ljudi sarađuju sa ljudima. Da li mi počeli da radimo u nekoj velikoj kompaniji, neki poznanik s kojim imamo odličan odnos je počeo da radi u drugoj kompaniji. I vi kad pogledate, dve kompanije sarađuju koje nisu možda pre sarađivali. U suštini dva čoveka koji imaju dobar i kvalitetan odnos sarađuju. Koliko on ostavio loš prvi utisak. Ili su promenili nešto u svojoj komunikaciji. Koliko je neko ostavio loš prvi utisak, nije vas gledao u oči, dao vam mlitavu ruku, vi možda nećete želeti da sa njim ostvarite nikakav dalji odnos. I možda neće biti te neke saradnje. Zato i poenta je da jedan od ciljeva ovog seminara u Domu omladine je bio da se digne svest koliko ima aspekata na koje treba da obratimo pažnju, jer neverbalna komunikacija je 93% celokupne komunikacije. Dakle, više kažemo telom, rukama nego rečima. Ne samo telom i rukama, nego kako smo se obukli, kakav smo miris stavili, kako delujemo, kako smo ostavili prvi utisak, koliko imamo harizme ili ne. Sve su to neki aspekti neverbalne komunikacije. Što bi rekli, sve se računa. Pa da. Je li teško, za sam kraj ovog razgovora, pre nego što još jednom najavimo seminar i pozovemo zainteresovane, je li teško naučiti moći neverbalne komunikacije? Pa nije naučiti, ali prvo treba podignuti svest. I treba biti... Zašto kažem svest? Ako smo mi svesni da ćemo sad upoznati nekog, da kažem, nama bitnog, jer možemo da ostavimo normalan utisak, da ga pogledamo u oči, a ne da onako letimično, aljkavo se pozdravimo. Zato kažem, svest je tu veoma bitna i to je suština. Da. I da se ne zaboravi, da kažemo, iza ćoška. Kao što se sve može okrenuti u suprotnom smeru, sve mi padne na pamet da postoje ljudi koji možda čak i znaju kako se treba ponašati, a namerno se ponašaju na suprotan način da bi nekome dali do znanja. Jel, to je to kao... Onako, ne javim ti se slučajno ili ti baš ne dam ruku najpoštenije i najsrdačnije. Pa ima i to ako ne žele da ostave... Da, hoću da kažem, sve može da se upotrebi i u drugu svrhu. Hvala puno, Marko. Dakle, moć govora tela i Dom omladine Beograda, 6. maj od 12 do 14 časova. Samo još da kažemo gledalcima gde mogu da kupe ulaznicu ili kako već. Karte mogu da se kupe preko eventima u Ušću, Domu omladine na Biletarnici, Delta City-u i preko Finese, koja je organizator, jer oni imaju veliku iskustvu u organizaciji velikih događaja, pogotovo poslovno Brian Tracy i veliki stručnjaci su došli putem njih.
Tako da i na njihovom sajtu može online da se kupi, ali, kažem, preko 200 prodanih objekata, eventima, su dostupne karte. Pa izvolite. Hvala puno, Marko. Hvala. Čuli ste, dakle, učinite nešto lepo za sebe, naučite još jednu veštinu u životu i koja će vam svakako olakšati svakodnevnicu i različite kontakte sa ljudima.